Poštovani gledalci, moja današnja gošća je novo ime na muzičkoj sceni u Srbiji. Danas je sa mnom Rina. Rina, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Kao što sam već rekla, ti si novo ime na muzičkom nebu. Pa tako je, bavim se sad jedno-dve godine otprilike sa muzikom u Srbiji, tako da se može reći da sam nova. Koliko je zapravo teško da se izdvojiš, da počneš? Pa, iskreno kažem, ne razmišljam mnogo o tome da se izdvojim, radim ono što se meni dopada i ako se to sviđa fanovima, onda je to cool i sad za sad su reakcije jako dobre. Tako da, kontam da sam se na neki način ipak kako si rekla, razdvojila, je li tako? Izdvojila, da. Izdvojila. Izvini, ne pričam baš najbolje srpski, ali trudim se. Pričat ćemo i o tome, ti si zapravo poreklom iz Nemačke, je li da? Da, ja sam rođena i odrasla u Nemačkoj i tako da je, mislim, srpski jezik, da, maternji, ali ipak, mislim, odrasla sam tamo. Tako da, svakako pričam bolje nemački nego srpski. Mhm. Spomenula si da ti radiš ono što voliš, a već je na publici kako će to da prihvati. Je li to zapravo i najbitnije da radiš ono što voliš? Da, to mi je jako bitno. Znači, bavim se samo stvarima koje stvarno činim iz ljubavi, jer inače ne bi mogla biti autentična u svom poslu. Umetnička sam duša i bavim se arhitekturom, generalno to mi je glavni posao, to sam studirala. Modelingom sam finansirala taj fakultet, tako da me imaju u tome već 13 godina. I muzika je bila neki kao ono dalji projekat koji je krenuo kao hobi, ali se sad baš razvija jako intenzivno i brzo, tako da smo odlučili, moj tim i ja, da to malo konkretnije uzmemo kao projekat i radimo na tome. Pričat ćemo posle i o tome. Ti si nedavno izbacila jednu numeru, publika je odlično odreagovala na to. Da, pre 5 dana, to je prvi solo projekat upravo, izbacila sam na svom kanalu i znači prezadovoljna sam sa reakcijom, uopšte nisam očekivala da će biti toliko pozitivnih komentara, toliko ljudi koji će da zaprate moj kanal, jer realno ja sam totalno nova na sceni, ima toliko novih izvođača i prosto nisam računala s tim da će biti toliko pregleda, mislim, za mene je to baš puno, nekima je možda to smešno, ono kao za 5 dana nekih 130.000 pregleda, ali meni je to pre-cool i ja sam baš zadovoljna. Svakako. Spomenula si da se baviš arhitekturom, između ostalog i modelingom. Kako onda muzika? Otkud muzika? Znači u tom modelingu, tu sam krenula baš da bi ono fakultet mogla nekako da isfinansiram i tako dalje. I radim pred kamerom baš dugo i u Nemačkoj je to da dobiješ ponude i za voditeljski posao i na TV-u itd. I onda sam bila i pred kamerom jako dugo i radila sam vocal coaching baš za voditeljski posao u Nemačkoj i u sklopu toga smo i pevale. I tako da smo bila pozvano kao, ej, it sounds good. I onda sam krenula sa pevanjem i tako je ono uzelo maha. Mislim, kao hobi krenulo. Nisam uopšte planirala da će doći do ovog statusa, ali se tako razvilo. Ispostavilo se da je to super odluka. I uživaš trenutno u tome. Pa da, baš uživam u tome. Make so much fun i baš je ono cool saradnja ovdje sa ljudima. Mnogo je srdačno, mnogo je emotivno i prosto me ispunjava, tako da sam se posvetila tome malo više trenutno. Svoje pesme si i ekranizovala. U spotovima si obično onako opasna. Da li si takva i u prirodi? Pa, znaš kako je kod nas žene, mislim da ima od svega pomalo, sve zavisi na koju naletiš u dodatnom trenutku. Inače sam mirnija, ali ima i toga da ludujem ponekad. Želela sam da te pitam šta radiš u slobodno vreme, ali nisam sigurna da imaš slobodnog vremena, obzirom na arhitekturu, modeling, sada i pevanje. Da, mnogo malo privatnog vremena imam, to se baš primeti jer ne uspijem da vidim familiju tako često. Prosto ono, ići da se nađem s devojkama na kafu i da je to jako retko, ono, vidimo se 5 puta godišnje, lupam kad neko ima rođendan. Ali meni je ono, posle posla završenog, dnevna terapija, motor i moj mali pas, Flip, koji može svako da vidi na mom Instagram profilu, to je kao ono moj partner, uvek sa mnom. Znači, to je to, uživam u tome, o tome ono spusta i tako da je
to moj kao ono free time. Obzirom da sve ide nekom uzlaznom putanjom, pretpostavljam da imaš neke planove, želiš da ih otkriješ? Da, radimo na albumu upravo, biće svakih par mjeseca nova pesma, biće mnogo iznenađenja, planiramo baš neke stvari koje su jako inovativne. Tako da je to sad plan što se tiče muzike. A naravno moram da se vratim i za Nemačku jer me čeka posao, jer mora se zaraditi da bi mogla da trošim na muziku. Jer je ovaj hobby jako skup. I sad se upravo vraćam u nedelju, projektujem jednu veću terasu za klijenta i to kad budem završila vraćam se opet za Srbiju. Hvala ti puno na ovom gostovanju, a mi ćemo sad da uživamo u tvom spotu, jel može? Hvala. Hvala ti još jednom.